Deda je rekao osnovno, poštuj alat s kojim radiš, poštuj šta praviš i poštuj mušterije. Deda je nekad ubacio ratluk, desilo mu se da ima policu praznu i onda ajde da počnemo i ratluk. Počeo je sa dva ukusa, ruža i ruža sa orasima, onda su krenuli ostali ukusi, tako da smo mi danas došli do nekih 15 kombinacija. Za nekad je bila karamela glavna, recimo karamela je bila dedin diplomski rad i karamela je jedini proizvod koji je apsolutno ostao isti kako je deda radio, tako i mi danas radimo. Ratluk traži isto kao i kod nas, mora da poranite. Ratluk se kuva otprilike 6 sati, u zavisnosti od ukusa. Mora konstantno da se meša. Ono što danas radi mešalica, to je nekad deda morao na ruke, pa smo, eto kaže, mi to poboljšali. Kada je ratluk gotov, onda u zavisnosti od potrebe na policama gledate koji ratluci fale, odvajaju se ratluci, stavlja se aroma, stavlja se orah ili pistači ili ostali dodaci i popunjavate i mušterije dobijaju svaki dan dnevno svež. Najveći je problem naći mašine ili alate za ovu radnju. Mi danas alate za ovu radnju možete pre da nađete u antikvarnicama i u muzejima kao eksponate, nego da kupite nešto novo. Mi nemamo mašine uopšte, mi samo imamo alate. I ruke su nam alati. Mora budete svesni da ne možete da uštedite ni na čemu. Zanatska radnja ne može da vas učini bogatim čovekom, ali kažem, ako radite zanatski posao kako treba, vi ste sretan do kraja života. Po meni, na kraju, kad vidite da je proizvod lepo ispao i da se traži na tržištu, nema lepšeg od toga.